Dobar dan, moje ime je Marija Vujović, ja sam učenica 4. razreda osnovne škole Crnjanski. Danas ću vam izrecitovati pesmu Danijela Kvas, Tuži baba. Kažu da su u mojoj klupi sedeli i pametni i glupi, i oni lenji i oni vredni, i oni bogati i oni petni, i odlikaši i ponavljači, i one kukavice, ne oni jači. Kažu da su još za vreme detinjstva moje babe postojale tuši babe. Ja baš sa jednom takvom setim, nije ni glupa, nije ni lenja, ali voli istinu da menja, pa će svakog božijeg dana da tuši mitra sirotana. On stalno zavuče prste u nos, on je učiteljici dirao dnevnik, on se stalno s nekim bije, u čepu uvek klikere krije, dira me uvek za moju kosu, zezda što imam bege po nosu, lomi kredo dok tu niste, na odmor izvedi besne gliste, stalno se tuče sa onim Darkom, ili sa Darkom, ili sa Markom, i eto, to on radi. Nama je svima već dosadilo. Ono školu zbog toga ide. Njene oči uvek sve vide. Jana je za tužbu uvek spremna i uvek od učiteljičine klupe stoji. I svako od nje mora da strepi. Ma bili mi smiješni, lepi. Ma bili mi srećni, ali tužni. Tuži baba je tu, sve da nas tuži.